Jeli, druže moj, prijatelju moj, kaži mi, čega bi se lakše odrekao, žena ili vina? Zavisi od godišta. Živio, prijatelj. Živio, prijatelj. Krobarice, aj vam. Meni što kreće? Dobro, a vama? Meni dajte tinjak. Molim? Tinjak. Mislite vinjak? Da, vinjak. Ali mi smo toliko zajedno da smo prešli na ti. Živio, prijatelj. Živio ti, prijatelj moj. E, moj prijatelju, vidiš ti ove današnje omladine? Što? Šta je s omladinom? Često šetam po gradu, pa se svašta nagledam. Kradu, psuju, piju, puše, a nisu možda četvrti, peti razred. Pa ja, koliko se sjećam, ti si prokušio u petom razredu. E, jes, ali ja sam imao 17 godina. Prijatelj, imaš ti isto sitno da bi mi mogli popešati na piću. Nemam, prijatelju, zdravlja. Alo, druže, druže! Šta? Druže, možemo vas dvojica popiti po jednom piću na svojoj ruči? Ne može! Zašto? Zašto? Nemoš, juče ste pina na ovo račun. Nemamo više, evo šta je ostalo, evo. Šta, nije. Šta me vidjelo? Što li dolazit u kafanu kad nemate para? Fugale, mala, pita kafanu šta pije, a ovim fugarama ne da ništa. Ništa. Jel, nema ništa. Sjedi dole da ne bi legao. Joj, htio sam reći, popite nešto na moj račun. Ljudi smo. Božo, druže, imam jednu prijateljicu za tebe. Kaži prijatelju da vidi nam. Slušaj, uzmeš sa obe ruke, digneš jednu nogu i gureš što dublje. Ma ne znam ja to, Božo, nema ovog djeta. Ma nije ništa strašno, slušaj, da ponovim. Uzmeš sa obe ruke. Digneš jednu nogu i gurneš to dublje. Ne znam, ne znam. Da ti kaže? Kaže. Božo, ašo!